Ajmo mi idu. Ajmo stari. Ajmo stari. Ima neki jedo tragova, ne znam čiji su. Mora biti da stoji. Ajmo stari, ajmo. Hajde. Ajmo, ajmo, ajmo. Ide, ide, kume. Evo idu. Hajde gore, Nijelče, hajmo. Hajmo gore, nastaj. Hajde. Hajde. Izbudali. Gdje ćeš u gramljevom? Nazad, hajde! Hajde, hajmo! Hajmo međudi! Hajde! Hajmo gori! Ajmo mi, Deni. To mali. Ajmo, Ali! Oh!
Ali je guli, braćo. Hajmo mi, du. Hajmo mi, du. Mogao Boga mu guli sve ova budala. Hajmo idu. Hajmo li. Emoli. Nazad. Nazad. Uta otac. Tako i je zeda. Ajuj, hajmo dalje, Gagi. Hajmo mi idu. Hajmo, budalu. Man, slom ćeš to drvo. Hajmo, ide, budali. Hajmo. Mora, šampioni. Hajmo, hajmo, hajmo. Hej! Hej! Hajmo! A, dole jebote! Hajmo! Hejdi, hejmo. Hejmo mi židi. Jeb ga, jedan nisam vidio, stari, prošao sam. Hvala, Dubica. Hajmo. Hajde. Ne znamo će li imat šta za ovo tele u ramćima, do 4 godine i 800 kila. Ajde pogledat sad. Hajde. Hi, Wade.
Aj stari. Hajmo međudi. Aj stari. To mali moj. Hajmo medu. Hajmo mali. Aj, aj, sila nebeska. To mali. Aj stari. To mali. Udri mi tu. Nešto ravnaš karpu. Hajmo ali. Hajmo ali. Još ako bude bodač, bit će dobro. Hajmo ali. O jesu ljut, majku jebu. Hajmo. Hajmo. Hajmo dalje. Hajdi. Hajmo. Hajmo idu. Hajmo idu. Hajmo li. Hajmo li. Hej, dragi. Hej, dragi. Hej, dragi. Hej, dragi. Hej, dragi. Hej, dragi. Hajmo međudi. Da ti ova smeta jede, jel? Autobus, Omer, autobus. Hajmo dalje. Hajmo dalje. Ujo. Hajde. Vidit ćemo ga za Bajram ili napredak. Ili napredak ili Bajram. Hajmo idu. Hajmo. Hajmo mali. Hajmo mali. Hejdi.
Ajmo li. Ajmo li. Ajmo vidu. Ajmo vidu. Ajmo li. Ajmo vidu. Ajmo malo. Hajmo mi idu. Hajde, hajmo. Hajde dalje, hajmo. Hajmo, medenu. Hajmo. Pa dovoljno, jedan krug I dosta. Hajmo li. Hajmo međudi. Hajde. Dosta za danas, hajmo dalje.